Nećemo mi pustiti nam sada taj nelegalni Schmidt ovdje vršća po Republici Srpskoj. Naravno da neće. I naravno da imamo mjere. I te kakve mjere imamo. Samo nisu naravno za javnost. Vidjet ćemo. Republika Srpska je konstituisana teritorijalno i institucionalno. I predviđeni su mehanizmi da se ona brani. Oni su bezbednosni, oni su politički, oni su svake vrste. I to ćemo sve iskoristiti u skladu sve sa našim pravima. Niko ne treba da sumnja u to. Dakle, mi nikom ništa ne pretimo. Ali mi nećemo da prihvatimo čovjeka koji nema legitimitet da nam ovdje vrši, on dolazi, nećeš ući u institucije, ne trebaš dolaziti, nisi dobro došao, praviš nam problem, ljudi će te ganjati po putu, po ulicama, šta ćemo s tobom. Ni znaš da li ga da braniš ili da ga ne braniš, ali pošto smo mi opredeljeni da svakome turisti damo bezbednosne garancije, štitit ćemo i njega, eto tako. To je taj naš pristup kom tome.